Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Ovdje Milena, a za danas sam vam pripremila jedan video recept za piletinu sa kačkavaljem zapečenu u rernji. Kao prilog stavit ću mlade krompiriće i još svašta nešto interesantno. Ostanite sa mnom do kraja videa pa ćete vidjeti i nadam se da će vam se svidjeti. Od sastojaka za ovaj recept potrebno vam je 500 g pilećeg belog mesa, 500 g mladih krompirića koje ćete naravno da očistite i da iseckate, malo crnog mladog luka, malo kisele pavlake, naravno ulje, pavlaka za kuvanje, senf, od začina imam smešu za piletinu, imam papriku, imam suvi začin, crni biber i od kačkavalja imam čedar i listiće parmezana. Vi svakako možete da koristite koji god kačkavalj vi volite, šta preferirate. Mama i ja mnogo volimo ove zrele sireve, tako da smo izabrale čedar prvenstveno. Dakle, sada kada smo sve vidjeli šta nam treba, možemo da krenemo polako sa radom. Počinjemo tako što ćemo na sitne kockice iseckati ovaj pileći file. Dakle, ovako. Možete slobodno na krupnije kocke, s obzirom, ili pravougaonike, sve jedno je, s obzirom da to ide u rernu i ide sa krompirićima, pa ne mora biti baš sitno-sitno, čisto da ima malo bolju teksturu. E, kada smo piletinu iseckali na kockice, na pravougaonike, dodajemo začine. Dakle, ovo je neka smeša za piletinu. Mislim da ima kurkumu, kari, šta god da volite, vi možete staviti svakako. Biber. I naravno, neću vam reći ni koliko, ni to sve za sve je individualno i zavisi od vas, vaših ukućana, za koga spremate. Onda malo suvog začina. Ovo je onaj poseban začin za piletinu, ali naravno može i običan. I neizostavni senf, jer smatram da senf najbolje ide uz piletinu. Dakle, stavit ćemo ovako dve supene kašike. I sve sada promiješati da se sjedine ovi mirisi, arome. Idealno bi bilo da ne žurite i da ovo bude sad dva u frižideru, ali ja to naravno neću raditi, nego krećemo odmah sa daljom pripremom divne piletine. Krećemo sa prženjem piletine, to nam je prvi korak pri termičkoj obradi naravno. Stavila sam ulje u tigalj i sada ću dodati piletinu. Lepo je rasporediti po tiganju i sačekati, ne treba biti skroz suva, dakle nemojte da je presušite, nego čisto da dohvati koricu i sa jedne i sa druge strane da ne bude živa. Ali svakako ovdje ide još svašta pa ćete vidjeti u narednim kadrovima. I već je krenuo da se širi onaj divan miris piletine i senfa i naravno svih začina koje smo dodali. Piletine ima lepu boju i s jedne i s druge strane. Rekoh, ne bismo trebali da je presušimo jer svakako posle toga idu u rernu. E, sada ću ubaciti mlade krompiriće u koje sam dodala malo začina C. Tako. Nastaviti sa prženjem. Vi svakako možete dodati malo vode, ja ću dodati možda dve supene kašike i to je sve. Tako. I sada na nešto laganijoj temperaturi, neka se sve sjedini i neka krompir, ovaj divni mladi krompir, krene malo da smekša i da se sve to lepo sjedini, pa se vidimo za dalji korak, dragi moji.
Evo, piletina i krompir već su se ujednačili, prelepo je zaista. I sada, pri ovom završetku, dodajem mladi crni luk. Naravno, isto ću promješati i nastaviti sa ovim dinstanjem prženjem još jedno 10 minuta sigurno. Molim vas, samo obratite pažnju da ne presušite piletinu. Sada ćemo dodati sitno seckan čedar. On je dosta jak, zato nisam htjela mnogo da dodajem. Ja inače sam pomalo intolerantna na laktozu. Zapravo mlijeko obično uopšte ne pijem, ali sam na sireve toliko slaba da se toga još nisam odrekla. Čedar je jedan od mojih i maminih, naravno, omiljenih sireva. Sada će on početi da se topi. Malo ćemo ostaviti da pusti sve i idemo na drugu fazu. Eto, dragi moji, možete da pripremite jedan ovakav pleh. Sve u zavisnosti koja vam je količina bila u ovom prženju i sve presuti u isti. Tako. Sada sve ovako lepo rasporediti, bez ikakvog reda, naravno, nema potrebe da brinete gdje, kako i šta. Tako. Rernu, naravno, već možete da uključite, mogli ste i ranije. Ja sam uključila na 250 da se greje, pa ću spustiti na 180 kada stavim pleh unutra. E sada, dodajemo ove listiće parmezana od osko. Ponavljam, možete staviti koji god sir, kačkavalj vi volite. Što se mene tiče, svaki je lep. Sad je sve to stvar ličnog izbora. Posuti svuda. Nemojte da preterujete, s obzirom da već unutra imamo čedar. I sada preko toga stavljamo ovaj sosić koji se sastoji od 250 ml pavlake za kuvanje i jedne kašike kisele pavlake. Ne morate ni tu paziti, jer to svakako sve će se lijepo zapeći. Da pokupim sve, naučena sam da hrana ne bi trebala da se baca i da se sa poštovanjem odnosi prema hrani od novoga. Tako da nisam ljubiteljka, nešto mora da se baci, treba sve da se iskoristi. Nije to stvar škrtosti, to je prosto tako mi vaspitanje. I to je to. E sada, dragi moji, kada sam lijepo sve nanela što je trebalo, ovo naše jelo ide u rernu. Dok ne dobije onaj zlatnu boju, zlatni ocija i onu lepu koricu, ja idem da napravim neku salaticu, pa se vidimo kada sve servirujem i kada bude bilo gotovo. Dragi moji, naše jelo je gotovo, fantastično je. Sada ću ga, miriše ceo stan, iskreno da vam kažem. Sada ću ga servirati na tanjer, pa se vidimo u sljedećem kadru. Jelo je, poštovani moji, toliko sočno, toliko lijepo miriše, krompirići su se lijepo onako i zapekli i omekli, dakle, fantastično je. Tu je i zelena salatica i to bi bilo to za ovaj video, dragi moji. Nadam se da vam se dopao, ukoliko jeste, vi kliknite dugme like, pretplatite se na kanal Letina kuhinja i uskoro vas čeka još mnoštvo divnih recepata. A do tada, ostanite zdravo, svako dobro, žele vam Leta i Milena.